Sedi ovamo bliže, daj. Ti si na dnevnom redu, sedi bliže. To bolje. Otvaram sednicu gradskog odbora sa jednom tačkom dnevnog reda. Disciplinska odgovornost Radomira Đurđevića zbog izjave date televiziji Studio B. Da li se usvoja ovakav dnevni red? Ko je za? Ima li neko protiv? Konstatujem da je dnevni red usvojen jednoglasno. U statuta Srpske radikalne stranke, kao predsednik organa koji je nadležan za pokretanje disciplinskog postupka, zakazao sam ovu sednicu gradskog odbora sa predlogom da se povede disciplinski postupak protiv Rajka Đurđevića zbog izjave koje je data televiziji Studio B. Oni koji su juče imali prilike da gledaju vesti televizije Studio B, mogli su da čuju da je Rajko Đurđević veoma kratku izjavu dao televiziji u kojoj je opovrgao to da je on napisao tekst i potpisao koji je objavljen u specijalnom izdanju Velike Srbije, a radi se o tekstu koji kritikuje Srpski pokret obnove Vuka Draškovića i koji na neki način razotkriva kriminalne afere Srpskog pokreta obnove. Rajko Đurđević je pre nekoliko dana, možda 10 ili više dana, počeo da piše jedan tekst o toj tematici. Krenulo je sa trolejbusima. Taj tekst je meni dao, ja sam ga pročitao i usledio je nastavak tog teksta. Prema mojim saznanjima, taj tekst je dovršen i objavljen u Velikoj Srbiji, ali je Rajko Đurđević tražio da se taj tekst ne potpiše, da se objavi nepotpisan ili da ga potpiše redakcija. Pošto je tekst objavljen i potpisan njegovim imenom, on je izazvao negativnu reakciju kod nekih predstavnika Srpskog pokreta obnove, čak i bilo i fizičkih napada na Rajka Đurđevića, da bi se posle nekoliko dana Rajko Đurđević setio da taj tekst nije napisao, nije potpisao i tu izjavu dao televiziji Studio B. Ako bi to sve bilo tačno, onda je Rajko Đurđević bio žrtva nečije zavere. Ako se zavera kuje protiv nekog istaknutog člana Srpske radikalne stranke, onda je red da taj problem pokuša da reši pre svega sa nadležnim organima u stranci, da porazgovara sa svojim prvim pretpostavljenim predsednikom, pa ako ne bude zadovoljan da ide na više instance i da na taj način pokuša da razreši spor. Umesto toga, Rajko Đurđević se odmah obratio televiziji Studio B i na taj način učinio veliki disciplinski prestup, naneo štetu Srpskoj radikalnoj stranci i po mom mišljenju zaslužuje sankciju isključenja iz Srpske radikalne stranke. Ima reč Rajko Đurđević. Iz Srbije primio sam čestitke od predsednika stranke da je dobar tekst. Imao sam novinu ispod ruke, ali nisam bio pročitao tekst i mislio sam da se ta pohvala odnosi na dva druga teksta koje sam u normalnom i rutinskom radu dao redakciji Velike Srbije. Kad sam došao kući, čekalo me već jedno 10 sudskih pretnji da ću biti sudski gonjen i ja sam tek onda uzeo da pročitam taj tekst. Neprijatnosti su se rađale, a ja sam sutra krenuo u stranku, sutradan. Istina je da sam bio fizički napadnut od Čotrića, bez jedne jedine reči,
Istina da je to bilo vrlo grubo, vrlo arogantno i bilo je mnogo svedoka. Izjavu sam dao u slučajnom susretu ispred Skupštine Srbije, jer sam išao na blagajnu da napravim neki obračun. Integralni deo izjave glasi ovako. Možda bi ja taj tekst napisao bolje, možda još gore. Ponudio sam dva druga teksta, ali ovaj tekst nisam napisao i nisam potpisao. 20 godina sam novinar, sekli su mi tekstove, bacali u koševe, ali nikada niko nije dopisao ni jednu jedinu rečenicu. Mislio sam jednostavno da je u toj novoj tehnici zabuna i da je moje ime umesto ispod jednog teksta otišlo ispod drugog teksta. Neprijatnosti su se ređale, pitao sam glavnog urednika, on je rekao da ne znam da pitam čoveka koji radi na kompjuteru. Na tome se sve i završilo, izjavu sam dao prekjuče, to je istina, ja taj tekst nisam napisao i nisam potpisao. Kao disciplinovan član Srpske radikalne stranke, spreman sam da prihvatim svaku odluku Srpske radikalne stranke i kao čovek koji nastoji da zadrži lični integritet, ne znam čemu sve ovo i čemu ovolika, sve to moglo se završi u dve reči ukoliko je stranka nezadovoljna time što sam ja demantovao. Ja evo ovde vam kažem, nikada i nikoga iz ove stranke neću ni napasti, ni okaljati i to me pogotovo strašno nervira. Mislim da time gubi čitava politička scena i jednom treba pokažemo da smo ljudi. Dvostruko sam i višestruko pogođen svim tim što se dogodilo. Pretpostavimo da je slučajno došlo do zamene imena, pa ja bi to uvažio, ali to se da mala ispravka u sledećem broju. Pođimo od druge pretpostavke da je namerno to neko uradio. Zašto bi to činio, to mi je takođe nepoznato, a posebna neprijatnost u tom tekstu, jedina neprijatnost u tom tekstu, najveća, da deo teksta piše o mom rođaku, o mom pobratimu, doktoru Đorđu Iliću, koga poznajem kao časnog čoveka i sa kojim sam održao više od 70 tribina patriotske orijentacije po inostranstvu i koga sam čak i doveo svojevremeno da bude donator Srpske radikalne stranke, leži kod kuće operisan, pozvao me i rekao mi, pobratime, hvala ti što si napisao da sam lopov. Ja sam se zaista zaprepastio i iznenadio. Dešavaju se i druge čudne stvari, možda su to lične prirode i ne treba da iznosim, ne samo da je došlo do jednog zaista grubog fizičkog napada Čotrića, nego ja vam dajem reč svima. Do jutros sam, dok nisam pošao od kuće, dakle tokom cele noći, imao telefonske pozive, maltretiranja i pretnje. Svemu tome sam izložen, u mom osjećanju, apsolutno nevin. Zahvalan sam Srpskoj radikalnoj stranci, bio sam u njenom vrhu, upoznao mnoge divne ljude, trudio se da odgovorim stranačkim poslovima i zadacima. Ma kakva bila odluka Srpske radikalne stranke, ja ću je prihvatiti mirno, dostojanstveno i sa punom odgovornošću, pogotovo što me za sam vrh stranke i za predsjednika doktora Vojislava Šešelja vežu duge i najlepše moguće uspomene na važnim poslovima. Narodnim narodom. Eto, hvala. I te kritikuje na raznim sastancima poslaničke grupe i odborničke grupe Srpske radikalne stranke da si suviše bolečiv prema Srpskom pokretu obnove i Vuku Draškoviću,
prema gradskoj vlasti Beograda, da izbjegavaš konfrontacije s njima i da neprekidno provodiš dosta vremena u njihovim prostorijama. Je li to istina? Istina je. Dobro. Mogu da odgovorim sada? Možeš, možeš. Tačno da su to te zamerke. Tačno je to da sam ja svojim dugim javnim i političkim delovanjem po svom patriotskom i nacionalnom opredeljenju i dušom, a i članstvom gde sam dobrovoljno došao, pripadao Srpskoj radikalnoj stranci. Razlika je tvoje kritike u stilu. Ja sam mislio i ubeđen sam i danas da u mojim godinama ne liči da bilo koga napadam jednim nedoličnim jezikom, da ja to moram da uradim na jedan intelektualan i konstruktivan način, analizirajući program, a ne ličnost. Oni koji... Jesi nekada tako mi odgovorio na taj način kao što sad odgovaraš? Novinari, izvinjam se samo da... Novinari koji prate rad, a i naše kolege odbornici, moj rad kao odbornika u gradskoj skupštini, znaju da sam ja imao i žestokih nastupa, i žestokih napada, i da sam često najoštrijim rečima napadao odluke te vlade. Moj stav je o tome i pomenuti tekst o trolejbusima, tu dileme nema, ali ja jednostavno za ono zašto imam argumente, ja ću to da uradim. A ne mogu da se služim ni poluistinama, ni onim što nisam do kraja mogao da ispitam da bi nekog odgovorno napravio. Možda je to rezultat što sam se suviše dugo bavio novinarstvom, pa znam da pred činjenicama i bogovi ćute. Mene vežu daleke i divne uspomene, što zna i Voja, sa Vukom Draškovićem, iz doba kad smo se svi zajedno borili protiv nečeg drugog i tako dalje. I ja sam čovek koji nikada ne bi napao nekog na privatnoj osnovi i da iznosim neka sećanja iz tog doba bilo bi i ružno i deplasirano i verujem da ni oni ne bi tako prema meni postupili. Nisam tako odgovorio tebi, pa rekao sam, dobro, ako sam mlak u tim napadima, bit ću žešći, a u specijalnom izdanju o Vuku Draškoviću, to je potreban rad cele jedne novinarske ekipe. Potrebno je milion informacija. A to što ti odbijaš da pišeš ili da govoriš nedoličnim rečnikom, znači li to da mi ostali iz rukovodstva Srpske radikalne stranke, poslanici i odbornici, govorimo nedoličnim rečnikom? Ne, nisam na to mislio, to ne znači to. Nego pod nedoličnim rečnikom smatram. Rajko, jesam li ti ja lično naložio da napraviš jedan sveobuhvatan kritički tekst o načinu funkcionisanja Gradske skupštine Beograda i kriminalnim radnjama Srpskog pokreta obnove? Jesi. Lično. Jesi prihvatio da radiš taj tekst? Jesi uradio taj tekst? Ne. Svoj tekst? Ne. Sem teksta koji je pomenuo gospodin Dragišić, koji se odnosi na tu strašnu aferu koja mora svakog zaista zabrine o trolejbusima, u drugim poslovima nisam učestvovao. Kada si me pitao zašto to ne radim, rekao sam da nemamo ekipu, i da je to stvar da tu treba da radi 10 novinara da pokrije sve te dokaze. Dajko, u tome je samo stvar. Formirana je ekipa ne baš od 10 novinara, nego od nekoliko novinara, i ona je uradila ovaj tekst, ovaj broj novinara nije mogao da padne s neba. No tako. Znači on je rađen. On je rađen. Među ovim tekstovima koji su objavljeni postoji tekst sa tvojim potpisom. Ja o tome sam sve rekao. Ovako, samo da idemo sad precizno, neke stvari da preciziramo. Kad si predao svoj tekst, u kojoj si ga formi predao? U formi iskucanog kompjuteru. Jesi ti kucao? Ne. Nego kako? Ja sam diktirao, kucala je
novinarka Vesna Arsić. Vesna Arsić je kucala u redakciji. Jeste. A ti si joj diktirao direktno u kompjuter. U kompjuter. Da tako? Jeste. Znači, nema tvog teksta s tvojim potpisom, nego što si joj rekao, ona je ukucala. Jeste. Da tako? Tako je. E, dobro. Rajko, ti si u četvrtak kad je zasedala Skupština dobio, kad i ostali naši poslanici negde u pauzi, ovaj broj novina, je li tako? Ne. Pred kraj Skupštine. Ne, dobio sam posle Skupštine kad sam izašao i uzao kaput. E, dobio si taj broj novina. Jesi video svoj tekst u tom broju? Ne. Izašao si napolje iz Skupštine, je li tako? Pošao. Naišao si na mene tamo. Da. Ja sam ti čestitao na tekstu, je li tako bio? Da, da. Rajko, malo pre kažeš da ti nisi napisao tekst o Gradskoj skupštini Beograda i kriminalu Srpskog pokreta obnove, ali si primio moje čestitke na jedan oduševljen način. To sam tako lepo rekao, prija svaka čestitka, pa i ta. Ali sam mislio da se... A ja sam te lepo pohvalio, Rajko, bio sam u sumnji da šuruješ sa Srpskim pokretom obnove, sad si se u mojim očima iskupio, povlačim sve što sam te kritikao. Da sam, ja sam sve tako rekao. Jesi. Ali... jednom oduševljenom tonu. Jesi. Jesi ti odvratio tim oduševljenim tonom? Jesi. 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 Znači, bilo je ono što bi se reklo bratski. Da. Jel' tako? Bratski. E, onda si te novine odneo kući. Jeste. Jel' tako? Jeste. I pročitao ih. I pročitao ih. I pročitao ih. I sutradan si došao na Slaviju da deliš te novine sa ostalim aktivistima stranke, poslanicima i ministrima. Deljenje je... Čekaj, Rajko. Jel' to istina? Jeste. Znači, posle pročitanog teksta došao si da deliš te novine na Slaviji. Jeste. Jel' to istina? Ista. Koliko si sati delio novine? Ne znam koliko je trajalo. A dok niste sve podelili, jeste, delio si novine. Apsolutno. Jesmo li mi u subotu razgovarali o tome? Jesam li te ja pitao, jesmo telefonom se juče čuli? Ne, samo juče smo se čuli. Juče, to juče da, je subota juče, bila, Rajko. Da. To je bilo negde oko 3-4 sata popodne, ili tako? Kad se završila tribina. Jesam te pitao, Rajko, kako građani reaguju na ove novine? Da. Jesam te pitao, yes. Šta si mi ti odgovorio? 5%, po postotku sam rekao. Da, 5% ljudi sa indignacijom odbija novine kad čuje da su radikali, što je istina, to je moj utisak bio. Da, 30% još prilazi, a možda i više, traži radikalske novine, a ostali primaju normalno. Jer sam tako odgovorio. Da, tako si rekao. E, to su te novine koje si ti delio na Slaviji, ili tako? Jeste, ko je još s tobom bio iz stranke? Kolega Slavko Nešković. Iz Obrenovca, jel? Jeste, i bilo još dvojica što su vam pomagali. Aktivista pomagali. A koliko je grupa, znaš li ti, delilo novine taj dan u Beogradu? Ne znam tačno. A znaš da je bilo dogovoreno da dele poslanici, republički, savezni, stranački funkcioneri, da i oni učestvuju u podeli novina, jel tako? Absolutno. Da se i oni lično pokažu absolutno kako dele stranački, jel tako? Absolutno. I ti si delio bez ikakve primedbe. Bez ikakve primedbe. Nikom živom u stranci nisi iznao primedbu na objavljivanje teksta s tvojim potpisom. Kome? Kako sam došao ovde, ispričao sam, bilo je na velikoj... Samo da, ako mogu, redom da idem, pa da stignem i do toga. Ja želim samo da se utvrde besprekorno činjenice, ništa više. Ja zaista nisam pročitao tekst iz dva razloga. Nije bilo vremena. Čekaj, si ga pročitao kad si došao kući? Kad sam došao kući. I pročitao si ga pre nego što si učestvovao u podeli novina? Da. E, dobro. Idemo redom. Dobro. Ja zaista nisam pročitao tekst u Skupštini Srbije i mislio sam da se tvoja pohvala odnosi na dva druga teksta. Koja? Na koje jedan o trolejbusima koji sam napisao i predao tu u redakciji sam ga diktirao. Je li objavljen i taj tekst? Nije. Ja mislim da nije. Ima ovde tekst bez potpisa u ovom doju o trolejbusima. Je li to tvoj tekst? Moram da pogledam. Taj tekst nisam čitao. Tako je, moj. Ja sam taj tekst napisao, on stoji. On je na raspolaganju da ga objavite kad god hoćete. Je li kriminal oko trolejbusa u Gradskoj skupštini bio? Težak kriminal. Težak kriminal, dobro. Težak oblik kriminala. S tim što ja ni danas ne znam da je taj ugovor potpisan. Ne daj Bože, taj ko ga potpisao da je moj rođeni brat, on bi bio zaista najveći mogući kriminal. Ajde da se mi razumemo sad neke stvari. Da idemo samo ovako da preciziramo nešto. Ako mogu da odgovorim redom. Imaćeš ti, Rajko, još beskrajno vremena. I svi ćemo imati strpljenja. Ja tebe smatram dugogodišnjim prijateljem. Još iz vremena kad nije bilo ovih stranaka. Mi se odlično poznajemo, mi smo se družili u mnogo težim istorijskim situacijama i ne može se ovde ni jedna odluka doneti, a da ti nemaš priliku da kažeš sve što misliš. I svi ostali koji su ovde prisutni, pogotovo kao ti, pa je bio kriminal.
Apsolutni. Da li je bio kriminal oko predugovora sa Sol Internacionalom oko vodovoda? Ne znam, to nisam proučio. Niste proučio? I nisam stručnjak. A je li taj Ilić, švajcarski Đorđe Ilić, bio umešan oko pregovora sa Sol Internacionalom? Ne znam kako i ne znam u kojoj meri. A znaš da je bio? Znam da je on zajedno sa nekom kompanijom imao jednu od ponuda. Rajfon. Znam da mi je rekao, ako mogu sam da kažem. Znam da mi je rekao da je upravo njega odbila i Sapliće gradska vlada. I da je, to mi je rekao juče u telefonskom razgovoru, ponudio je da to objasni. Ja sam i dao telefon gospodinu Dragišiću od Đorđa Ilića da to ponudi, da je upravo situacija obrnuta nego što sam ja navodno napisao njemu. Ali ja taj ni predugovor, ni ugovor, nisam proučio i o tome zaista ne znam. Rajko. Ne mogu da sudim. Ajde, dobro, idemo dalje. Jesi ti dolazio kod mene da mi preneseš poruku Đorđa Ilića da želi sa mnom da se sastane kako bi mi razjasnio sve oko Sol Internacionala nakon što su zemunske novine objavili veliki članak otkrivajući tu aferu? Tako je. Da, on, da to nije tačno, da on želi da mi objasni, da on želi da... Je li tako bilo? Tako je. Jesam ja to odbio? Šta da? Odbio si... Tada... Sa indignacijom, to pogodilo. Jel' tako? Jeste, samo si mi to rekao. E, dok. Dobro. Mogu se... Strašan pakao, preti, pogotovo me baš pogodilo to. Pisao sam glavnom uredniku i pitao kako je došlo do toga da ispade sam ja potpisao ovaj tekst. Jedno tako što si razgovarao sa drugim. Jeste, ali i o drugim stranima. Trebalo više minuta. Govorili smo o tribini, govorili smo... Jesi li reču mi nisi rekao da tekst nije tvoj? Nismo razgovarali opširno o tekstu, razgovarali smo opširno o svemu. O posledicu? Zatko, mislim da danas treba da se donese jedna teška odluka. Rajko Đurđević se ogrešio o stranačku disciplinu, o moral člana Srpske radikalne stranke, svoje stranci je naneo značajnu političku štetu, učestvovao je u spremanju ovoga broja. Član je redakcije Velike Srbije, sam je rekao da je jedan tekst sam napisao, da je drugi samo redigovao, a na kraju dao izjavu u studiju B kako tekst koji nosi njegov potpis nije njegov. Dvostruko prekršio stranačku disciplinu. Ne može se u nečemu učestvovati, čak da je to istina, da tekst nisi pisao, nego da si ga samo redigovao, opet je to nešto nedozvoljivo da se ograđuješ od tog teksta, da demantuješ svoj potpis i tako dalje. Drugo, da je čak neko tebi podmetnuo tuđi tekst namerno, trebalo je prvo u svojoj stranci da reaguješ na to, da se to istraži, da se ispita odgovornost. Naša stranka čvrsto drži do discipline unutrašnje, nikad se nije desilo da s teškom kaznom nije prošao neko ko je mnogo blažu stvar uradio od ove za koju ti sad tvrdiš da je u skladu sa statutom. Mislim, takva odluka treba da se donese i pre svega, ako se donese, i zaključak da Rajko Đurđević sam treba da podnese ostavku na funkciju gradskog odbornika Beograda.